U proleće, leto, jesen i zimu igre bez granica održavaju se na takozvanom plavom igralištu, dok se ne zakorači u nove pobede, stranica jednog druženja se zaokruži poklonima od Deda Mraza, a nagrada za poslušnost bude predstava. Ovo su mališani iz naselja Dudovi. Kompletnu godinu, to jest kraj, proslavljamo na prigodan način, mislim, zahvaljujući donatorima našim, javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, javno-komunalno preduzeće Toplovod, Modus gradnja, M&M Trans Company, Frenki, EPI i drugi donatori koji su nam stvarno pomogli pri ovoj lepoj organizaciji. Postoji ograničen broj poklon paketića, naravno shodno mogućnostima kojim smo mogli da uopšte organizujemo, tako da nadam se da se druga deca neće ljutiti ili roditelje stvarno, jer mi smo se trudili da izađemo stvarno u susret svima. Pokloni su stigli i za decu bez roditeljskog staranja. U Obrenovcu postoji 80 hraniteljskih porodica, s tim što nisu sve aktivne. Jako je bitna ljubav i podrška koju sama opština Obrenovac pruža hraniteljskim porodicima i deci bez roditeljskog staranja. Da se osete da su deo porodici, da su deo nečega važnog, jer na deci je svet i budućnost, tako da ja se samo zahvaljujem donatorima na paketićima. Slavica Dobromirović trenutno čuva i neguje dva dečaka. Hraniteljstvo je privremeni vid roditeljstva. Hranitelji zbrinjavaju decu koje su bez roditeljskog staranja i kojima je potrebna porodica i toplina porodična. U Domu kulture je otvorena i izložba dečjih radova koja su na hraniteljstvu, a paketiće je za njih obezbedila gradska opština Obrenovac.